Od trenutka kada je kročio u elitu, Stanislav je pokupio sve simpatije publike. Auditorijum je oduševljen njegovim ponašanjem i mnogi ga trenutno smatraju favoritom. Miona je čvrsto stajala uz Ša, sve dok u igru nije ušao bivši i čini se da im dobro mrsi konce. Potajno mnogi navijaju za pomirenje bivših partnera, a sada je na mreži isplivao snimak koji pokazuje njihovu ljubav. Na snimku se mogu vidjeti fotografije i snimci iz doba kada su bili srećni i uživali na lijepim destinacijama i luksuznim restoranima. Baš izgleda jadna. Vidi se da joj nije bilo dobro sa Stanislavom. Glasio je provokativan opis ovog videa. Šta je ona sebi dozvolila? Iz jedne skladne veze uđe u toksičnu. Nije mi jasno. Da je sve bilo dobro, ne bi ga ostavila. Nemojte vi pričati nešto što samo ona zna. Zašto ovaj snimak ne prikažu u eliti? Da vidi Ša kako se Miona ponaša kada voli. Nizali su se komentari na mreži. A preostaje da vidimo da li će snimak možda i biti pušten, te kakav će biti komentar Mione i Stanislava na ovo.